Prekid trudnoće, da ili ne? Pobačaj je jedna od najtežih odluka u životu jedne žene. Principijelno je abortus u Nemačkoj nezakonit i zabranjen, ali u određenim okolnostima je legalan. Kako je to regulisano u Nemačkoj? Prekid trudnoće je legalno moguć ukoliko postoji opasnost po zdravlje trudnice. Pobačaj je legalan iako je trudnoća posljedica krivičnog dela, na primjer silovanja. Ali čak iako nije u pitanju ništa od toga, pobačaj se do 14. nedelje trudnoće može sasvim legalno izvesti. Nakon toga abortus je moguć samo ukoliko su ugroženi život, zdravlje ili psiha trudnice. U Nemačkoj je prekid trudnoće od 1993. nezakonit, ali se u određenim slučajevima ne kažnjava. Kao prvo, trudnica mora da ode na besplatno savjetovanje sa lekarom. Nakon toga, do samog čina abortusa moraju da prođu najmanje 3 dana i na kraju lekar koji je izdao potvrdu ne sme da izvrši abortus. Ženama koje razmišljaju o pobačaju u Nemačkoj pomaže i katolička crkva. Ali indirektno, kaže Ludwig Ring-Eiffel, glavni urednik katoličke novinske agencije. Die Kirche ist da in einem Dilemma. Auf der einen Seite ist sie ganz klar der Meinung, Abtreibung ist Tötung eines menschlichen Lebens. Das darf sie nicht unterstützen. Auf der anderen Seite will sie den Frauen helfen, die in einer Notlage ist. Also muss sie Beratung anbieten. Sie kann aber nicht diesen Schein anbieten, der die Lizenz zum Töten darstellt. Also was bietet sie an? Materielle Hilfe für die Frauen, die in Not sind. Zahvaljujući savjetovanjima, boljem informisanju mladih i dostupnosti sredstava za kontracepciju, u Nemačkoj godinama kontinuirano pada broj prekida trudnoće. U 2016. je registrovano 98.700 abortusa. To je najniža vrednost u posljednjih 20 godina od kako se vodi statistika. Najviše pobačaja bilo je 2001. čak 135.000 registrovanih slučajeva. Oko 3/4 žena koje abortiraju stare su između 18 i 34 godine. Troškove za prekid trudnoće u većini slučajeva moraju da snose same trudnice, a oni se kreću od 300 do 400 evra.